Onda je Talijan prezivao bi se Zavaloni, jeba. Da se čunješ, šta radi? Mišić. Zavaloni. Stvarno, šta kažeš? Zavaleks. Jeste cool, ono, skroz. Da ćete biti drugarice. Da će biti veza. Da, veza među meni tako. Da li vi vidite da, bi Šoneta u novoj vezi? To bi bilo top. To bi bilo sjajno. Mogao bi zaplivat u novu vezu ko Šaran. Tara i ona. Da. I onako podsjećaju jedno na drugo. Ostaću slobodan, neću se vezati. Pa nije daleko, brate. 400 i nešto, tako. Ma brzo, znaš da koliko se stigne da tamo. Ko do Zagreba jebote, odavde. Znaš da koliko se stigne. Šta ti je bolje? Beograd, Zagreb, 400 km. Nisam uradila se to, brate. Jesi i radila? Nisam, ali nije. Užas. Koliko budva odavde? Pa to. A Rijeka Zagreb ti je još 100 km razlog. Da hoću, vidiš da hoću. Dobar ili loš? Vidiš da hoću. Janjuš, dobar autoput ili loš? Aha, prave. Zašto? To sam ti rekao. Ne.